Zbog svega što smo najlepše hteli, hoću uz mene noćas da kreneš. Ma bili svetovi crni ili beli, ma bili putevi hladni ili vreli, nemoj da žališ ako sveneš. Hoću da držiš moju ruku i da se ne bojiš vetra i mraka. Uspavana i kad kiše tuku, jednako krhka, jednako jaka. Hoću uz mene da se sviješ, korake moje da uhvatiš, pa sa mnom i bol i smeh da piješ i da ne želiš da se vratiš. Da sa mnom ispod crnog neba pronađeš hleba komadić beli, pronađeš sunce komadiće vreli, pronađeš života komadić zreli. Ili crkneš ako crći treba, zbog svega što smo najlepše hteli.